Ako sumnjamo da u samo 3 minuta može na zabavan, jednostavan i originalan način da se objasni neki naučni koncept pred stručnim žirijem, publikom u studiju i TV kamerama, demantovaće nas međunarodno takmičenje Laboratorija slavnih. To je upravo njegov koncept, a mi smo dobili pobednika ovogodišnjeg nacionalnog takmičenja koji će nas u junu predstavljati na međunarodnom finalu u Velikoj Britaniji. Naši gosti su Momir Đekić, pobednik Laboratorije slavnih i Miloš Nešović, asistent za komunikacije British Council. Dobar dan i dobrodošli. Evo za početak da pitam odmah Momira, kako vi to u 3 minuta te neke velike naučne priče još na zabavan način, a Nataša i ja 3 sata imamo pa ne možemo sve priče da ispričamo. Mislim, prvo čestitke na pobedi. Hvala. I je li to lako? Nije lako. Pa nije lako. Ispostavit će se zapravo da je sva nauka u tome da u ta 3 minuta se zapakuje nešto što je zabavno, što počinje zabavno, završava zabavno, a negde u sredini zapravo prenese neki naučni koncept i zainteresuje za neku temu u kojoj možda niste razmišljali toliko ovih dana. Tako, je li 3 minuta već godinama to ograničenje? Je se nešto tu menjalo, pošto British Council već nekoliko godina stoji iza ovog takmičenja? Tako je, ovo je već 4. godina da se takmičenje organizuje u Srbiji. Kriterijumi su sve vreme bili isti. Tražimo mlade ljude koji imaju od 18 do 35 godina, bave se prirodnim, tehničkim naukama ili matematikom i imaju ideju kako da na zabavan i inspirativan način za 3 minuta samo prezentuju određeni naučni koncept. Dobro je da im ne skraćujete vreme, svake godine sve bolji i bolji komunikatori. Mora da bude razumljivo, ali tako? Tako je. Ono što je najvažnije u suštini jeste da se ti naučni koncepti komuniciraju na jasan način, tako da ih našira publika razume i na taj način želimo da približimo praktično prirodne nauke široj publici. Mi smo bili čak i uspešni, prošle godine smo i pobedili, je li tako? Jeste. Prošle godine na međunarodnom finalu naš predstavnik Mirko Đorđević, koji je student molekularne biologije iz Požarevca, pobedio je. To je bio veliki uspeh za Srbiju i za srpsku nauku i naravno nastavio je nakon toga da se bavi popularizacijom nauke veoma uspešno, što mi želimo od svih finalista, ne samo od pobednika. Želimo da stvorimo novu generaciju ljudi koji će se baviti popularizacijom nauke i predstavljanjem na jedan atraktivan način. Evo Momir, pobednik koji će nas u junu predstavljati u Britaniji na tom međunarodnom takmičenju, dobit će konkurenciju. Evo za sada naš najbolji, inače apsolvent elektrotehnike, iskusan i strastven, kako da kažemo, izviđač. Da. Svirate gitaru, bili ste i profesor matematike i informatike, je li tako? I kako sada vidite u ovom takmičenju, kakvu vašu novu šansu, za šta? Za budućnost? Ili ste htjeli da iskušate sebe? Pa iskreno, pošto se godinama bavim podučavanjem nekih klinaca iz različitih oblasti, pre svega matematike i fizike, pa i za neka određena takmičenja koja podrazumijevaju prezenterske sposobnosti, nekako je uvek bilo za mene bitno da uradi nešto učitelj kako bi učenik imao neki zadatak koji treba da nadmaši. Tako da mi je ovo bila idealna prilika da to svojoj deci pokažem kako neke stvari mogu da se urade i da ih nateram da onda budu bolji od mene i da narednih godina i oni budu ovde u Laboratoriji slavnih i svim drugim stvarima koji imaju veze sa promocijom nauke. Predstavili ste se sa temom solarna energija. Hoćemo malo o tome da kažemo. Pa da, to je jedna, ja sam dugo godina čekao pravu temu zapravo za učešće na ovom takmičenju i solarna energija koja je jedna jako bitna priča u okviru svetske potrebe za efikasnim korišćenjem energije je mene zainteresovala i ja sam to sproveo u 3 minuta tako što sam ispričao priču o mom prijatelju kojem starija sestra zaboravlja da uključi bojler po ko zna koji put i on besan ide našim krajem i onako gunđa. Ja ga sretnem i ja mu predložim da krenemo sa solarnom energijom, da ugradimo za njega solarni kolektor, a onda, pošto je to dobra ideja, hajde da ugradimo za celu njegovu zgradu. I onda sad sve to zavisi od par glasova komšija koji imaju nekih 50 godina. Mi ih zovemo sve na balkon, ja uzem gitaru i sviramo Let the Sunshine In i ubeđujemo komšije da uvedu za celu zgradu solarnu energiju. I to sve u 3 minuta na vrlo komunikativan način, populistički, a nauka opet ostaje kao centralna tema. Evo da pitamo Miloša, evo kaže Momir čekuje godinama da dođe njegova tema, njegovo vreme da se prijavi, evo sad i pobedi. I je li tako i ostali mladi i obrazovani ljudi znaju za ovo takmičenje, da li ste uradili na njegovoj popularizaciji, je li video svoju šansu? Da, naravno. Pa mi iz godine u godinu dobijamo sve kvalitetnije kandidate, dobijamo ih sa svih univerziteta, dolaze nam prijave studenta, ali i zato i
asistenata, docenata sa svih fakulteta praktično u Srbiji. Trudimo se da okupimo čitavu naučnu zajednicu oko ovog projekta, pa kontaktiramo sa naučnim institutima, fakultetima svih univerziteta u Srbiji, ali i sa druge strane pokušamo da radimo sa medijima, kao što ste i vi, da popularizujemo nauku, da uključimo partnere i kao što je medijski javni servis koji prati ovo takmičenje i emituje ga. Praktično proizvodimo jedan televizijski program u finalu ovog takmičenja, ali s druge strane pokušamo da uključimo i komercijalni sektor, da motivišemo praktično komercijalni sektor da se bavi popularizacijom nauke, da približi ljudima nauku, pa tako recimo u Srbiji konkretno radimo sa Erste bankom koja kroz programe korporativne odgovornosti praktično podržava naše takmičenje. Tako da trudimo se da sve sektore našeg društva uključimo u ovu veoma važnu oblast. Dakle, ne bira se samo pobednik. Ja sam našla i podatak da imamo i drugo i treće mesto i još nagrade. Tako je. Drugo mesto osvojila je Aleksandra Miletić, studentkinja farmaceutskog inženjerstva iz Novog Sada. Treće mesto dobio Marko Rančić, student fizike iz Niša, a nagradu publike koja je bila prisutna na samom finalu takmičenja dobio je Zoran Tomić, inače student ekonomije koji možda na izgled se ne bavi prirodnim naukom zato što studira ekonomiju, ali on je govorio o novom konceptu ekonofizike koji praktično spaja fiziku i ekonomiju. Ta ekonomija u budućnosti će biti u sve umešana. I u junu ko se kreće na put? Pa kreće ekipa British Councila, ekipa Radio-televizije Srbije i ja krećem sa njima. To će biti festival nauke u Cheltenhamu koji se održava između 8. ili 9. i 13. juna. 12. juna će biti takmičenje, tako da do tada se pripremamo, prilagođavamo temu na engleski jezik i spremamo iznenađenje za Engleze. Lepo. I za ostale, ko će tamo da vas sačeka? Tamo će se takmičiti ukupno 12 takmičara koji su trenutno u procesu izbora svog nacionalnog predstavnika. Kako iz ovog regiona, dakle imat ćemo predstavnika iz Hrvatske, iz Austrije, iz Grčke, ali i nekih dalekih zemalja kao što su Hong Kong, kao što je Egipat, Maroko, Portugal i recimo Velika Britanija kao zemlja domaćin. Mislim, pošto toliko se špekuliše o Euroviziji, ko nas čeka, šta nas čeka, kako mi da se predstavimo, kako se prevede pesma, evo i vi, dakle, prevodite svoj trominutni govor na engleski. Zašto to nema takvu težinu kao evo ove popularne manifestacije? Dakle, i to će biti centar za mlade, obrazovane ljude, naučnike i to je deo ove borbe koju ste pričali, dakle, u medijima bolja promocija mladih ljudi, pa i budućih naučnika. Zašto moraju naučnici biti dekice, jel tako, sa štapom i sa naučarima, oprostit ćete Miloše, jel tako, tako smo ih nekada zamišljali. Mi imamo i mlade ljude koji mogu da doskače, jel da? To je prednost ovog takmičenja, zapravo i drugih takmičenja koji se bave popularizacijom nauke, da ljudi shvate koliko nauka zapravo nije neka daleka i nepoznata stvar, upravo za dekice sa naočarima i tršavom kosom, već je to nešto što... Osobenjake, vi ste komunikativni. Upravo to je, čini mi se, i centralni deo, osim nauke koja jeste, da kažem, nosilac, da je ona prenesena na takav način da i naučna i nenaučna publika od 7 do 77 može da osjeti nešto tome i da se zainteresuje za neku bitnu temu. I da vas podrži onda kada treba. Tako je. Hvala se najbolje, pa da nam se vratite kao pobednik. Najbolji komunikator u nauci. Tako i da pričamo o utisima kakve su bile ostale ekipe. A mi do tada da uvežbamo da se spakujemo u 3 minuta. Pa teško je. Kako je to važno? Jeste, ali ja ne mogu da nikako u 3 minuta. Pa i nije, meni je 3 sata malo. Hvala vam. Hvala.